Ja sam večeras izabrao Pećince, odnosno crkvu Svetog Nikolaja, da prisustvujem svetoj liturgiji, odnosno večernjem bogosluženju. Naravno, posle toga je bilo i paljenje badnjaka. Veliki je praznik, Hristovo rođenje, mi se moramo biti složni zajedno i ovde mnogo mladih ljudi ima, što me jako impresioniralo, ja sam zadovoljan. Ja bi svim vernicima zaželio onom porukom, mir Boži, Hristos se rodio.